Pozdravljam sve gledaoce. Danas imam interesantnu temu. U stvari to je nastavak nečega o čemu sam već pričao. Današnja moja mini lekcija će se zvati higijena svesti. Pogledajte kombinatoriku higijena svesti. Sad neki će se zapitati otkud sad svesti higijena. Da uvedem. Prvo što već sam govorio, reći ću još jednom. Svest to nije organ, nego funkcija. Ne postoji svest kao takva, kakav organ. Znači to je veštački stvoreni mentalni procesi koji se stvaraju u prvu ruku od strane socijalne sredine. Znači rodilo se dete, pa ide vaspitavanje, mama, tata, babe, dede, onda vrtić, škola, znači i način ponašanja u tim okvirima. I onda mi navikamo, znači formiraju se neki protokoli u glavi, u mozgu, koji omogućavaju nama način ponašanja adekvatan usklađenim i ustanovljenim standardima. Znači, razuman čovjek je taj koji se ponaša adekvatno razumu i razumevanju drugog čovjeka. Ako neko se ne ponaša adekvatno tamo, znači njegova svest performira drugačije, mi ga smatramo u najmanju ruku za ludaka. Što znači ludak? Neko koji se ne pridržava ustanovljenim standardima morala socijalne sredine. Sad, znači svest kao takva naša, koliko god mi mislimo da je to naša subjektivna lična svest, ona nije sasvim naša. Ona je ustanovljena s polja. Način na koji mi operišemo tim procesima jeste, u nekom smislu je on subjektivan, u nekom smislu to zavisi od nas sad. Dajte da vidimo koliko to što mi zovemo mišljenje, realno je naše mišljenje. Ako ti sediš u jednoj sobi svaki dan, u takvoj kakvoj je, znači isti zidovi, ista okolina, isto cveće, isti razgovor, isti televizor, ista interesovanja, dan, dva, tri, pet, godinu, dve, tri, pet, u tvom životu ništa posebno se ne menja, znači tvoje okruženje je dominantno, apsolutno normalno i svest se ponaša ili adaptira se tom okruženju. Znači kreativni deo te svesti, a šta je kreativnost? To je kombinatorika onoga što se nalazi u njoj. Znači uskraćena. Tu se dodaju i neke sumnje, nema promjena, nastaju sumnje. Imaš osjećaj kao da vreme prolazi bez veze, u stvari ne donosi ništa. Organizam reaguje zato što ipak organizam drugačije doživljava vreme. Znači hormoni potpuno drugačije, oni se nalaze non stop pod određenim frekventnim uticajem. Ceo organizam raste, razvija se, rađaju se nove ćelije, umiraju stare ćelije. Znači, unutar nas se događa jedan život, milijardski život, koji se događa sa jako velikom brzinom, a svest još uvijek misli da ništa se nije promenilo u odnosu, na primjer, od pre pola godine ili godinu. I tu nastaje taj konflikt između svesti, kao veštačke funkcije, i organizma. Taj konflikt, čak i hormonalni, vrlo često dovodi do banalnih, neprijatnih stanja i bolesti, kao što je, na primjer, depresija ili velika sumnja u sebe, a da bi svest našla rešenje za tu depresiju ili za tu sumnju, ona traži u okruženju razlog. Koji razlog može da nađe svest? Ko će da krivi vreme? Normalno vreme nije krivo, kriv je komšije, zbog koga sam ja propustio, na primjer, nešto. Znači, opet, okruženje i sredina će biti ta koja kriva za nešto što se događa u tvojoj sopstvenoj glavi. Ne kažem da je to dobro ili loše, tako je, kako je. Druga opcija krivice svesti, ja sam propustio nešto, što sam bio glup u ono vreme, kad bi to uradio, bilo bi sada drugačije, to je drugi ekstrem. Svi misle da kad ne bi bilo ovako, bilo bi bolje. Šta god da je, mislim, retko ko razmatra, da kad ne bi bilo ovako, bilo bi mnogo lošije. Mi tako ne razmatramo, mislim, da nije ovako, bilo bi za mene bolje, bilo bi na kraju pravilnije.
To je opet subjektivna prevara. Zato što tako je kako je. I tvoja sopstvena odluka nije toliko bitna u tom slučaju koliko uticaj na tebe u tom momentu, u tom mestu. I sad zamislite, godinu, 2, 3, 5, 10, 20, 30 i šta se događa u svesti. U svesti nastaje haos. Ona jadna je inficirana. U pravom smislu ona ima bagova. Ona ima tih, ne bih rekao infekcija, tih unutrašnjih virusa, konflikta i nikakve higijene. Znači, naša svest, kad se oprala posljednji put ili okupala, pa nikad. Ona se rodila, formirala, zarđala, okruženje se ne menja i non stop se koristi na isti način. Ona realno i zarđala i pokvarila se i konfliktuje, ne napreduje nikako. A interesantno je što mnogi od nas misle da to što oni misle je pravilno još uvek. Pa napolju godinu dana je prošlo. Sjetite se kakvi smo bili pre godinu dana, čak malo više, i kakvi smo sada. Radikalne su promjene. I šta se promenilo u našoj svesti? Ona dobila ograničenje. Ali da li se promenila i adaptirala? Ne. Zašto ne? Zato što upravo ti virusi, ti bagovi, te infekcije, ta antihigijena ne da, unutrašnja prljavština. Vrlo često tu prljavštinu ili količinu toga mi smatramo za vrednost i vrednujemo više nego što ono što nama dolazi. Zbog čega? Jako prosto. Znamo kako je bilo. Bez obzira da ta hrana nije bila ništa posebno, znamo kako se mirisala, znamo kakav ukus imala, nama je lakše da jedemo tu istu hranu. Da, ali ova hrana koja dolazi nova, kaže, da, ali ja ne znam kako ću ja da primim. Pa da bi znao, treba da probaš prvo, jel? E sad, da li čovjek spreman da proba? Nije, ako ne dovede svoju svest u redu. Do određenog funkcionalnog stanja. Znači da je podmladi. A čime može on da podmladi svest? Higijenom svesti. I sad pitanje, pa šta sad, higijena svesti, šta bi to značilo? Uopšte kako se to radi? Higijena svesti znači na kompjuterskom defragmentacije ili selekcije bitnih elemenata i nebitnih elemenata, važnih, funkcionalnih od nevažnih, nefunkcionalnih. Ja ne pričam o zaboravu. Znači, novi korak napred ka procesu razmišljenja. Kako bismo mi to radili? Ja sam već jednom rekao da ću dati, počet ću sa vežbama. Evo, danas će biti taj dan kad ću pokazati jako prostu vežbu. To je prvi korak ka higijeni svesti. Znači, prva vežba higijene svesti. Bitna stvar, neutralizacija svesnih aktivnosti. Znači, mašina koja je radila u toku dana sada treba da bude pasivna. Vežbe za higijenu svesti, najbolje vreme za rad tih vežbi je noć ili direktno pred spavanje. Prva vežba. Ležimo u krevetu. Kad legnemo u krevet, ležimo na leđima. Znači ovako, prva stvar, zatvaramo oči, stvar se radi zatvorenih očiju. Zatvorili smo oči, pokušavamo, nikakve koncentracije, pokušavamo da smirimo sve misli koje postoje. Bukvalno pokušamo da osjetimo sebe, ništa drugo. To traje dosta brzo. Onda, oči gledaju, oči su zatvorene, ali zatvorenih očiju oni lagano se pomeraju na levu stranu. Ne mnogo, evo, otprilike ovako. Sad moje oči gledaju tu, evo. Mi ništa ne vidimo, to uopšte nije ni bitno. Mi ne snabdevamo nikakvom informacijom vizualnom svesti. Onda, sporo, sa ovakvim tempom, se oči pomeraju na desnu stranu. Zaustavljaju se nekih 10 sekundi i vraćaju se u centar. Ali kad se vrati u centar, oči gledaju u tačku, negde tu, na čelu. Evo tu. Sve to vrijeme čista tišina u glavi.
Dok vi budete radili tu vežbu, svi svjesne aktivnosti će opasti. Svijest bukvalno će se utišati. I posle toga slobodno spavamo.